I ono što nas čeka, Aleksandre, ovde, je mnogo veći užas nego što možemo da zamislimo. Aleksandar Vučić još nije pokazao pravo lice. Zapravo, ljudi kojim je on garant da mogu da budu na slobodi i da mogu da pljačkaju, da premlaćuju ljude, da ljude bukvalno otpuštaju, da im uništavaju život, oni se osjećaju sigurni, jer mi je Aleksandar Vučić još uvek garant. Onog momenta kad te garancije prestanu, imat ćete ovde na sve strane Kolumbiju, to se vidi, to već jasno vidljivo, tako da je ovo ništa u odnosu ono što nas tek čeka, zato mi moramo da budemo sve ono što želi da ovo menja, moramo bude zajedno, jer zajedno moramo se branimo. Ali početak mog pitanja je bio da ti ljudi kojima vi šaljete poruke o jedinstvu, zapravo kao da ne žele jedinstvo. I vi sad opet meni pričate o dijagnozi kakva je Srbija i ne trebate da ubedite mene, trebate da ubedite njih. Kako to ne zna Đilas što vi pričate? Kako to ne zna Boško? Ili znaju, a ne mogu da reaguju na način na koji vi želite? Kako ne možete da ubedite, da kažete u redu, ljudi, rat u Ukrajini, daleko je, ne interesuje nas. Mi smo ovde ko Ukrajina, samo što ne ginu ljudi. Kosovo, u redu, o tome ćemo dva koraka unapred. Nema Kosova dok je Vučić u Beogradu. Dajte moratorijum na te teme koje nas razjedinjuju, osnovna tema treba da budu promene. Kako ne možete te ljude da ubedite? Dobro, jeste vi zvali nekad Dragana Đilasa u emisiju? Naravno. I, je li bio? Bio je, nekoliko puta. Pa okej, pitajte njega, to isto što pitajte mene, da vidimo šta on kaže, pitajte Boška. Dobro, nek ne sednu Boško, Dragan, nek sednemo svi zajedno i to treba da uradimo. Da sednemo lepo. Ja ko o čemu, ja samo o tome. I ta tema jeste, non stop se vrti kad sedimo i razgovaramo o tome gde ćemo da se šetamo, ko će da govori, sve to u redu. Ali ta tema mora dođe jednom na sto, da se stavi na sto, da imamo, hoćemo mi to da uradimo ili ne. Tako da što se mene tiče, stvari su jasne i te stvari treba raščišćavati, da vidimo ko je za to, ko nije, da poštujem svaku ko misli da je bolje ići u programskim kolonama, samo je jasno svima da ta priča neće doneti nikakve promjene ovde. Od nas se traži da se saberemo. A to dalje, za to Boško ili Đilas, pa evo dovedite njih u emisiju. Šta je problem? Sednu zajedno. Levica, ako je Đilas levica, i desnica. Dovedite najsuprostavljenije ono polove. To je neki nametnuti antipod. Ok, da sednu, pa ne kažu tu pred građanima. Kad sednu lepo njih dvojica, kažu šta je problem da se vi ujedinite? Čemu je problem? Šta vas deli? Kosovo? Kosovo nije tema sad u ovom trenutku. Gore nam kuća, ljudi. To je tema. Ja to tako vidim.